skupio sam 100 igrača u Minecraftu i oni će se takmičiti protiv ekstremnih vremenskih nepogoda koje ja kontrolišem. Bacat ću im meteore koji će sve da zapale, tornadoje koji će ih podići, tsunamije i još mnogo toga. Pobednik je onaj koji jedini preživi i osvaja letnju kolekciju. 100 igrača su ovde ljudi i takmičenje kreće sad! Padaju dole i vreme je da se pripreme. Novki, gde si ti? Evo me dole sa ribama plivam, brate, treba mi hrane. Imaju sada 5 minuta da pokupe drveće, da jednostavno nađu svoj armor, a ja ću onda da ih gađam stvarima. Ne opeštim stvarima, nego meteorima, tornadoima i tsunamiima. Novke, koje vremenske nepogode se najviše plašiš? Tornado, brate, ubedljivo. Tornado, a? Neko je već umro! Već minus jedan. Imamo 99 igrača zato što je Andrija upao u vodu i ugušio se. Ljudi, sad ću da vam pokažem kako izgleda meteor. Znači, samo ću da pogodim ovdje jedan da vidite kako izgleda. To izgleda ovako! Oh my god! Znači, tako ću ih gađati stvarima i ostalim vremenskim nepogodama i ovo će biti opasno previše. Svi skupljaju kamenje, svi skupljaju materijale i pripremaju se jer ću uskoro da pravim haos sa vremenskim nepogodama. Šta radi Sale? Pogledajte ga, on kraftuje nešto. Nije ni svesna da će ga pogoditi uskoro meteor. Oh my god, to je malo strašno. Novki, gde si ti? Ja sam ušao u pećinu, sakrio sam se, ako bude tornado, ne želim da... Alo, šta je ovo? Zašto? Zašto odjednom noć? Šta se dešava? Aaaa! Već je krenulo nešto da pada! Ja ovo nisam ni stavio! Jel ti mene zezaš? Krenuo je da pada neki meteor, Novke, šta je ovo? Umrlo je preko 10 ljudi sad zato što je bukvalno uništeno sve. Ovo je trebalo malo duže da traje pre nego što su krenuli meteori. Pogledajte, pada još jedan iznad. Pada kod mene! Ne, nemoj da umreš! Prestali su. Oh my god, ovo je bila prva vremenska nepogoda koja je sama krenula, ljudi. Ovo nisam čak ni ja pustio. Jel to bio možda anonimni? Pogledajte šta su meteori napravili. Ovo su inače ekstremni. Ja mogu da bacam jedan, videli ste. 5 minuta je prošlo i sad je vreme da ja kontrolišem vremenske nepogode. Već su napravili haos, ali ja ću sad krenuti da gađam meteorima. Vidite ovu dvojicu ovde, imaju čak isti skin. Oh my god, 3 lika koji imaju isti skin. Ljudi, šta mislite, da li je vreme da ih pogodim jednim meteorom? Kao što vidite, meteori kreću. Ne, krenula je horda! Krenula je horda i pogledajte gore. Ova crvena linijica je trenutno onoliko koliko će horda trajati. Ja se nadam da će brže da nestane jer bukvalno uništavaju sve. Sale je uništio nekog zombija ovde. Zombiji uništavaju sve. Oh my god, Juri Saleta, hoće ga ubiti ili ne? Ljudi, šta mislite, hoće ostati živ? Oh my god, uspio da pobegne nekako. Završilo se. A sada je vreme, ljudi, da ja pustim prvi meteor. Hajde da pustimo meteor na ova dva lika, ali ste spremni? Oh my god, malo mi je žao, ali Novke, nadam se da nisi ti ovde. Nisam, ne vidim meteor uopšte. I sada ćemo da igađamo meteorima, pogledajte. Kad iskoči meteor na ekranu, to znači da je moje vreme da igađam meteorima. Tako da, ovaj lik će biti prvi. Nažalost, izvini, ali ako ukucam kosa crtica meteor i kliknem ovo... Uništio sam ga! Preživeo je! Ok, moram da ga uništim. Kaži od mene, pa bacaš pored mene meteor! Ja ne znam kako velik ostao živ! O, isto ti pao! Ne! Hoću ovog da uništim! Novke, kako velik toliko jak! Jer je to grom udario! Da, ja kad gađam meteorima sve se uništava. Ok, ovaj lik ne može sad da pobegne nigde. Izvinjavam se čoveče, ali mislim da se tu uništio. Da, definitivno, gotovo je. To je to, ljudi. Minus jedan. Ajmo sad malo novog lika. Meteor i žuk. Zapalili smo ga. Šta mislite, hoće nestati? Ajde. Ne, o, to je to, uništili smo i njega. Ok, izvinjavam se, gospodine. Ja kontrolišem vremenske nepogode i uopšte neću biti danas blag. Novke, gde si? Ne želim da znaš gde sam. Uništit ćemo ove likove. Oh my god, je on to pao? Vule! Vule je ostao živ. Ja ne mogu da verujem. Čekaj. Ovog. Dobro, ajmo još jednom. Bam! Ovaj lik je umro, sigurno. Ajde, padni. To... Kako su svi živi? Ok, ja ne verujem. Znači, ove likovi su nenormalno jaki. Ajde, još ova dva lika. Ok. Ovaj Altix. Ne, ovaj je gotov, to je to. Uništili smo još jednog lika, ljudi. Sada smo pali na 70 igrača. Ovog lika juri neki. Ognjen će umre. Okej, ognjen je upravo uništen. Meteoritski guardian. Novke, imam loše vesti za tebe. Šta je to? Slušaj, kad sam stvarao meteore, stvorio se neki čudni skeleton zombi. Znaš kako je strašan? Još jedan lik se upravo ugušio. Imamo 65 igrača. Meteori još uvek traju, tako da hajmo Viktora da uništimo meteorom. Viktor, znači, kako je preživeo? Ja ne mogu da verujem. Ovaj mora da padne. Ovaj? Otvorit mene! Gle, Novke! O, dobro večer, Novke, kako si? Jesi spremno za jedne meteore? Ovo je posljednji put da snimam sa tobom video, posljednji put. Evo ti, pogledaj za tebe, to ti je ovaj meteorinski guardian. Gle. Nemoj da ga udariš, umrećeš. Pa kako je tako brz? Ljudi, ovaj lik je najjači. Pokušao već milion puta, okej, ovaj lik je pao sigurno. Novke, ti odlučuješ da li je dosta meteora, da li je vreme da pređemo na sljedeću vremensku nepogodu. A šta je sljedeća? Bacit ću još 3 meteora, 1, 2, 3. Mislim da je pao neko. Ajde, ovaj lik mora da umre. Ovaj, Miksi, gotov si. Miksi, ne možeš da pobegneš od meteora. Miksi, 2, 0. Mihajlo je umro pored mene. Kako je živ? Oh my god, Miksi je ne uništiv, ljudi. Njega ne može ni meteor da uništi. Ako ikad imate nekih životni problem, samo zovite Miksija, pogledajte. Nemoj tu da gađaš. Nemoj nigde da gađaš. Evo, oni će se zapali. Ovaj lik je gotov. I...
Kako su ostali živi? Oh my god, našli su dijamante. Ova dva lika imaju dijamante, ali nažalost će da ih uništi meteor. Jeste spremni? Bam! Oh my god, i ostali su još uvijek živi. Ovaj lik mora da izgubi. I. Gotovo, to je to, ovaj lik je pao. Okej, dosta meteora. Dex, brate, a što sam ja pijan? Pijan? Da, brate, ja ne znam šta se dešava, cela slika mi je mutna. Sve se okreće, brate. Vreme za zemljotres, ljudi. Ovo ću ja sada da pustim i gde god ja stojim, tu će da se desi zemljotres. Tako da, hajde nađemo gde ima najviše igrača. Ovdje ih ima samo dvoje, troje. Novke, gde si ti? Jesi ti još uvijek živ? Ja sam pored neke planine, a nemoj zemljotres kod mene. Puštam zemljotres za 3. 4, pozor, sad! Okej, zemljotres kreće ispred mene, pogledajte! Ovo lik je već pao dole! I pada! Hoće umreti! Mislim da hoće! Ne upao u vodu, je li moguće da imao tolike sreće? Sad ih ima 58! Pazi šta oni rade, oni svi idu ispod vode. Novke, gde si? Ne znam, ima ovdje dosta igrača kod mene. Kako Kosta ima full diamond armor? Ja ne znam, ali sam pustio još jedan zemljotres ovdje. Čekaj, morat ću da pustim na veći nivo. Ja mogu da stavim zemljotres broj, ajde recimo 4. Pustio sam zemljotres broj 4, pogledajte što se dešava, ovaj lik pada sigurno. Da, ovaj lik je pao, gotov je, pada u lavu i uništen je. To je to, zapalili smo još jednog lika. Ljudi, ceo svet se uništava. Stao je zemljotres ovdje. Jesi ti živ, Novke? Da, živ sam, ali treslo se, brate, treslo se ozbiljno. Pali smo do 47, ljudi, ovo će postati jako interesantno. Hajde još negdje da pustimo zemljotres. Mislim da je vreme, alo, diamond armor lik ima Kosta. Jel ti mene zezaš? Mislim da je vreme da ispod tebe pustimo zemljotres. Oh my god, oh my god, oh my god, što mislim da će preživjeti? Ne, on je haker! O, Kosta je haker! Novke, Kosta je haker, gledaj što radi, ledi po mapi! Da! Nemoj da padneš, nemoj da padneš, vidim te! Izgubio sam hranu! Ajde, pustimo zemljotres i ovdje i onda je vreme za sljedeću nepogodu. Ovaj lik ti ne znao, samo kopa svoje drvo i ufazono je, vidi kako lepi sunčan dan, ali zemljotres kreće za 3, 4, sad! Pustio sam u zemljotres upravo, oh my god, zemljotres te bukvalno baca levo desno. Sad mi je jasno zašto su oni bacali ovako levo desno jer ih kura! Oh my god, i mene, pogledajte, ovo ja ništa ne kontrolišem. Pao je dole! I ode u lavu. Zerina, jesi spremna za zemljotres? Start earthquake! Oooo! Pustio sam i zemljotres! Oh my god, izvini ako gledaš ovo. Ne, pada u lavu, to je to gotovo. Ajmo jedno mahanje njoj, čao, vidimo se. I još neko je pao ovdje. Novke, svi se uništavaju. Ovo je neki isto gotov možda. Gotov ili ne? Sad ćemo vidjeti. Bori se protiv pauka. Da li će preživjeti ili ne? Pauk protiv ovog lika. Oh my god, šta mislite da će preživjeti ljudi? Preživeo je! Ajmo svi aplauz za ovog lika, uspio da preživi, svaka čast. Daj mi Kosta nešto, daj mi molim te ako si cheater, daj mi nešto da jede. Neće da mi da lik. Ljudi, sada se smanjuje border. Ceo svet je bio ograničen ivicama, ali se sad smanjuje, pogledajte ovo. Tako da će svi morati da krenu ka borderu ili, ako budu bili izvan, umreće. Tako da kao što vidite, border se trebalo se smanjuje. I to će vjerovatno da uništi, evo ga, jedan lik je umro. Drugi lik, treći lik, četvrti, peti, šesti. Da, ne su da pipnem border. Ne, šest ljudi je upravo umrlo zbog bordera. Oh my god. A vreme je sada za sljedeću nepogodu. Da vidimo šta će to biti. Nova nepogoda je tornado. Da, dobro si čuo. Zar ti nisi rekao da se najviše bojiš tornada? Da, prati, gdje je tornado? Ok, pustit ću ga na centru, jel se spremi? Pustio sam tornado upravo. Oh my god, gle ovo. Kreće ja da se diži iz tokova. Ja sam u tornado. Oh my god. Povuklo je 3 igrača. 4, 5. Oh my god, šta se dešava ovdje? Novke, si ti u tornado? Ja sam obrku sam, gledaj me. Pao sam i preživao sam. Beži od mene. Pa nemoj mene. Gledaj, idem u krug, brate, ko na ringišpilu. Ja mislim da je preko 6 ljudi već umrlo. Gledam ljudi koji lete okolo. Oh my god. Ne. Ovako izvekate, Juri tornado. 3 lika je upravo umrlo u lavi i u vodi. Oh, završio se tornado. Jao. Vidim te noge. Neću više nikad s tobom da se družim. Okej, puštamo tornado, ali ovog puta ćemo ga staviti negdje sa strane. Tornado, idemo nivo 5. Znači, ovo će da bude još jači tornado nego malo pre. Ljudi, trenutno je krenuo. Ja se bojim ovog. Ja se bojim ovoga, evo ga ovaj lik sa žutim skinom je podignut. Oh my god, ovo postaje creepy. 3 lika, 4, ovaj lik svi će da padnu 100%. Lej kako izgleda iz daleka. Oh my god. Ja se davim. Je me zezaš? Tornado me vuče nekako čudno. Sve vuče tornado odavde, pogledajte recimo ovog lika trenutno vuče tornado, čak i ako je daleko, on ne može da se kontroliše. Oh my god, ovaj lik će uvučen je u tornado. Oh my god. Vuče i mene, pa pusti me buraz, ja sam daleko, ej.
Ovo je najsveštija stvar na svetu. Ovo lik se full diamond armorom je podignut, ali mislim da će preživjeti jer ima diamond armor. Završim još jedan tornado. Ti ćeš sada da odlučiš. Da li ćemo da pustimo još jedan tornado ili je vremena za sljedeću vremensku nepogodu? Ne, sljedeća vremenska nepogoda, molim te, nemoj blame najnormalnije i samo vidim kocka prolazi pored mene. Sljedeća vremenska nepogoda je otrovna kiša. Da, dobro si čuo, momke. Otrovna kiša. Da li si spreman? Ne, nikada nisam ni bio spreman za otrovnu kišu. Otrovna kiša kreće za 3, 4, sad pustio sam je. Znači, sve će odjednom da postane kišno i krenut će da pada. Najotrovnija kiša, pogledajte ovo. I vidite sve što ovo zeleno vidite? E, to će sve da ih uništi. Oh my god, svi umiru! Novke, šta se dešava? Svi umiru, gledaj ovo! Novke, si ti živ, jer trenutno bukvalo svi umiru. Ja jesam, ja imam sklonište. Bukvalo je palo na 30 ljudi. Ljudi, o, još jedan i ovo je pao, suji. Hoće i ovaj pasti, mislim da hoće. Ne, u vodi te izgleda ne ubija kiša. Lista se svaljila, bukvalo se više ne vidi ništa. Ti imaš skrovište? O, da. Okay, čak da dođe da ga uništim. O, vidim Novke! Ješi! Jesi spreman da ti uništim? 3, 4, sad! Više nema skrovište i umiraš! Novke je umro. Umro sam. Ništa, Domke, možeš da se pozdraviš sa ljudima, nećeš osvojiti letnju kolekciju, nažalost, izvinjavam se. I otrovna kiša je prestala. Jako puno ljudi je ovdje umrlo, znači skoro svi. Sada ćemo zajedno da ih uništavamo ovim ovdje vremenskim nepogodama. Znači... Rekaj, sad ću ja moći da ih uništavam. Da, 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 da. Border se sada smanjuje. Smanjio se za 150 blokova i sad je 140 blokova uzak. Da vidimo da li je neko izgubio život kad se smanjio border. Nije, svi su još uvijek živi. O, ovaj lik je upravo malo popliva u lavi, još jedan je pao izvan sveta. Ja želim da ovaj Ilijak sumre. Zašto? Ne znam, nervira me, evo više ovdje, samo šeta, hoda. Ok, sad ću da ti kažem šta da uradiš. Ukucaj kosa crta meteore i gledaj u njega. Bukvalno, samo kosa crtica meteore. O, pustio si ga! Moraš malo da se podigneš gore. A nisam gubio, moram da se podigne. Nisi. Evo, nadzirio sam ga. Neće on meni. Da preživi. Uništio si ga, Novke. Ne. Nije umro, lik je besmrtan. Novke, Ilijak će da ti umre. Ilijak si umro. Što mu se smeješ? Ostalo je samo 26 ljudi. I vreme je za novu vremensku nepogodu. A to će da bude tsunami. Nova nepogoda je tsunami. Novke, jesi spreman da vidiš ovo? Odakle će doći tsunami, buraz, gde more? 3, 4, sad, tsunami. Bam, okej, sada će svakog momenta da krene tsunami. Odakle? Čekaj, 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 čekaj. Viš negde tsunami, Novke, ja ne. Pogledaj ovo, diže se voda i čuje se. Čuješ kako je glasno, ja ga ne vidim. Morat ću opet da ga ukucam. Tsunami, evo ga, sad je krenuo. Oh my god, Novke, pogledaj ovo. Krenuo. Zamisli da si ti sad ovdje. Pa svi će se ugušiti u vodi. Oh my god, gledaj, ovaj nik je ostao živ. E, čekaj, moram da mu uništim ovo. Nećeš ti ovo raditi, ideš malo dole. Ćao, ćao, vidimo se u vodi. Pazi sad, voda se približava svima i ovi misle kako su sigurni. E, pa nećete biti uskoro, jer će voda da vam se približi, gotovi ste. Sada je ostalo samo 20 igrača. Nova nepogoda su vetrovi. Da, a sad ćeš vidjeti kako to izgleda. Ovi misle kako su pametni jer su se popali gore. On se popeo gore, ovaj nik se popeo gore, ovaj se popeo gore. Ovo ima svoju bazu džinovsku iznad, tek sam sad video. Hej, pa nema nikog ovdje. Ajde nađemo neku bazu gdje ima nekog pa da tu pustimo vetara. A, okej, okay, može. Pustit ćemo kod njega vetar. Vetari. Ja tam, bra. Bam, Fran, možda si se popeo gore, ali vetar kreće svakog momenta. O, evo ga, potigao ga je. Ali je pobegao dole, Fran. Ne možeš pobeći od vetra, Fran. Ne možeš pobeći od vetra nikako. Gura ga, oh my god, upao je negdje unutra. Ugušit će se sigurno. Ej, on se, kako je ostao živ, jel ti mene zezaš? Fran, kao što vidite, gura vetar, ali on stoji i pokušava da ostane živ. Je tu neko pao? Ovaj lik je umro upravo. I ovaj će umreti sigurno. To je to, umro i on. Oh my god. Vetar je baš jak, gle ovo. Kreću meteori, ali ne oni mali obični koje ja gađam. Niko oni koji će padati sa Marsa. Meteor Shower 6. Najjači meteori do sad. Da li ste spremni, ljudi? To jest, vjerovatno nisu jer ne znaju šta očekuju. Okej, promenio se dan u noć. Neko je već pao, jedan lik je pao, okej. Evo, kreću, oh my god, oh my god, kreću svuda. Oh my god, Novke, to si ti, okej. To su najjači meteori, brate. Oh, gotovo, 100%, još jedan je umro. Gle, lista se smanjila, bukvalno je samo jedan lista sad. Zašto ne vidim gde su uopšte? Ostalo je 13 igrača. Ovo je liste trenutno živih. Fran je umro. Ok, još jedan lik je ostao ovdje, ali on je gotov sigurno. Ovaj Atixjet. Kako je on ostao živ? Gle. Ok, meteori sad gađaju vamo. Na listi igrača je manje nego ikad. Sada je vreme da se teleportujemo kod nekog. Izaberi koga ćeš. Ajmo kod ovog Amixa. I vreme je da ga pogodimo ledenim meteorom. Ti to nisi do sad ni video. Ukucaj ledeni meteor. I pogledaj u njega. O, gotov je 100%. Atix,
Izvinjavam se, uništenje. A brate, mili. Ok, znam da ti je bilo žao njega, ali šta da radim. Ja sam našao lika koji je upravo full dijamantski armor. Spusti se dole, Novke. Dođi. Gledaj ga gde se krije. A gde si, brate? Čekaj da se bacim jednu fotografiju sa njim. Slikaj nas, molim te. 3, 4, sam ledeni meteor. Oh my god. Gađaj ga meteorima, Novke, gađaj ga. Moramo da ga uništimo. Ajde, ostao još uvek živ, jel ti mene zezaš? On je jašio nas dvojice. Alo, jel on još uvek živ? Pa možda i nije, brate, ja ne bi preživeo ovo. Ko je sljedeći, biraj sljedećeg. Zašto ja moram da biram ko će da umre, brate? Moraš ti, ja ne smem. Jole kole. On ti je u vodi negde, gle, gde se on sakrio? I ostalo je trenutno, čekaj. 5 ljudi je ostalo, Novke. Novke, pušti tornado ovde, sigurno se neko krije ovde u ovim pećeljama. Okej, pušti tornado, krenuo je. Čekaj, evo ga, izvukao si nekog, izvukao si ga. Da, musti me da si izvukao. Ali ne znam da će preživjeti ili ne, dole je voda, tako da možda preživi. Je preživeo onaj malo pre. Jeste, musti men, pogledaj, klikni tab, još uvek je na tabu. Evo ga, našao sam ga, ali gotov je. Umreće, zbog vode. Neće, morat će da mu uništim ovo. Bacimo meteor, ledeni meteor, brzo. Ledeni meteor, i... Wow. Ne, još uvijek je živ! Novke, ne smijem... Ja ne znam kako je on preživio, ja ne... Još uvijek je živ, gledaj ovo! Ne, on je najjači, on je bukvalno najjači. Gde je? Ne, uništen je, blew up! Uništen je. I sada ću pustiti na kraju zemljotrese koji će da unište ceo svet. Kreću zemljotresi kao što vidite i sada ću da ih pustim svuda. Novke, slušaj ovako. Stani bilo gde, ukucaj ovu komandu, stani bilo gde i puštaj zemljotrese svuda. Znači puštaj ih jer će da uništavaju svet i 100% će neko da izgubi život. 100%. Unište. I tu je pao, okej. Okay. Trenutno se bori 3 osobe protiv zemljotresa. Trixon, Jole i Gmiza. Da vidimo gde je Gmiza. Molim, ja sam našao Gmizu. Border se smanjuje. Oh my god. Gmiza će možda umreti sad zbog bordera. Border se spadio, ja neću ništa da uradim, ljudi, kao što vidite ne dira ništa, ali mislim da će on biti gotov jer nije u borderu. Border je tačno kod Gmize, pogledaj ovo. Da, ali je on bukvalno izvan bordera, tako da će umreti, ne može da preživi dugo. Border je još više spadjen, tako da Gmiza, izvinjavam se, ali nisi u borderu, ne može nikako da ode napolje. Umro je neko od skeletona. O, veliki umro od skeletona. Gmiza je umro. Ko je pobedio? Okej, okay, Trixon je zapravo umro ranije kao što vidite i onda je pobednik Gmiza koji je bio ispred mene. Ćao. Ćao i se čujemo, ti si pobedila. Hvala.